Vrelog leta 82. između Makarske i Baških voda, na obali mora je stajala Ela i njena haljina smela. Ja sam šetao bez nekog cilja i nisam mislio baš ništa važno, kada je ugledah pokraj puta, na vetru je igrala haljina žuta. Da li ti znaš gde more spava? Rekla je pomalo promuklim glasom. Jesi li ikada mazio lava? Ja ću sutra imati 16, a koliko ti sazvežđa imaš? Znaš ti gde stanuje ljubav? Hoćeš da putuješ sa mnom u Afriku? Nisam razumela šta je govorila, ali mi nekako postade mila. Puno je pričala, bila je mala, ali ništa izgleda baš nije znala. Dugo je čekala moja soba da nam se u njoj ukrste puti. Ela je slačila haljinu lako je padao taj oblak žuti. Mesec obasja malene grudi, Ela poče mene da ljubi, a usne, tople, rumene, meke. Tako se ne ljube ni gospođe neke. I ja se popeh na njena bedra, lagane tada bejah u ruke. Zora puče kod zrelo voće i ispusti prve ljubavne zvuke. Na kraju čina, posle tog glasa, ptice su mesec dana ćutale. Oblaci su išli na prstima. Sreda je prešla u četvrtak. Reči su čitale nas. Niko ni sa kim nije govorio, ni Bog se više tako ne zove, kad sam od Ele ženu stvorio. Ela 16 godina spava, 16 godina punih. Isto je leto, ista je voda, ali nije isti jun.